Dobar dan svima, dobrodošli na još jedna otvorena vrata pravosuđa. Moje ime je Jovana Spremo i ja sam savjetnica za pitanja procesa evropskih integracija u Komitetu pravnika za ljudska prava i koordinatorka radne grupe za poglavlje 23 Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Današnja tema tematskih otvorenih vrata, koja su ujedno i 68. tematska otvorena vrata, jeste kome treba nezavisno pravosuđe spremno da se bori protiv korupcije. Zašto smo odabrali baš ovu temu? Iz razloga što sve više u našem javnom prostoru dobijamo informacije o različitim koruptivnim delima, kako na lokalnom, tako i na nacionalnom nivou, a sve manje vidimo zapravo da neki od tih postupaka završavaju pred sud. Zašto je to tako i koliko zapravo nezavisnost pravosuđa bi mogla da omogući efikasnije gonjenje korupcije u Srbiji. Danas ćemo razgovarati sa tri sagovornika. Sa nama su danas Lidija Komlen-Nikolić iz Udruženja tužilaca Srbije, zamenik javnog tužioca u Apelacionom javnom tužilaštvu u Beogradu, Marina Barbir, sudija Prvog osnovnog suda u Beogradu i član Upravnog odbora Društva sudija Srbije, i Nemanja Nenadić, programski direktor Transparentnosti Srbije. Ovaj projekat, odnosno sva otvorena vrata pravosuđa, sprovode se uz podršku Agencije za međunarodni razvoj. Da ne bih ja previše dužila, da pređem odmah na temu. Dakle, nezavisnost pravosuđa je nešto što se već godinama spominje u našem javnom prostoru i zahtev za većom nezavisnosti dolazi i od samih predstavnika pravosuđa, dakle od sudija i tužilaca, ali je to nešto što Srbija mora da unapredi i u svom putu pridruživanja Evropskoj uniji. Na tom putu kreirana su neka vrsta smernica, odnosno merila, na koji način možemo unaprediti ne samo nezavisnost, nego i efikasnost i odgovornost pravosuđa, kako bi oni mogli adekvatno da rade svoj posao i kako bi zaista ova grana vlasti bila nezavisna od izvršne i zakonodavne grane vlasti, budući da je zajednički prepoznato da je veliki politički uticaj na pravosuđe u Srbiji, a da on posebno dolazi od strane drugih grana vlasti, odnosno od strane izvršne i zakonodavne vlasti. U okviru, dakle, poglavlja 23, koje konkretno govori o pravosuđu, borbi protiv korupcije i osnovnim pravima, Srbiji su data određena prelazna merila, odnosno, kao što sam već rekla, smernice koje ona treba da ispuni kako bi se uskladila sa evropskim pravnim okvirom i ispunila neku vrstu većeg standarda za sopstveno pravosuđe, pre svega kako bi ono bilo spremno da obezbedi svojim građanima pristup pravdi, bar u onom nivou u kojem to postoji u samoj Evropskoj uniji. Dakle, jako je bitno naglasiti da to nije nešto što nama dolazi s polja, nego da je to upravo sama potreba koja se već godinama javlja i nekako jedina reforma koja izostaje u poslednjih, možemo da kažemo slobodno, deceniju, možda i više, a to je kako zaista omogućiti nezavisno delovanje pravosuđa. Ja u suštini ne bih dalje širila ovu uvodnu priču i volela bih zapravo da krenem, Lidija, od vas, da mi kažete zašto je nama potrebna nezavisnost pravosuđa i zašto, odnosno za koga je važna ta nezavisnost? Dobar dan svima. Drago mi je što mi je pripala čas da učestvujem jednoj od online radionica u projektu Otvorenih vrata pravosuđa i da pokušam da jednoj široj javnosti, ne toliko stručnoj, već pre svega građanima, približim određenu temu. Neki bi rekli da je to isključivo stručna tema, a to je pre svega nezavisnost pravosuđa. Međutim, ja mislim da je to tema koja se pre svega tiče svih građana Republike Srbije. To je činjenica da nekako je stvorena atmosfera u društvu da se o nezavisnosti pravosuđa i položaju tužilaštva, pošto ja pričam pre svega ispred tužilaštva,
Znači, pričamo samo u kontekstu procesa pridruživanja Evropskoj uniji. Evo sad u ovom momentu imamo situaciju aktuelnu, se evo juče je bilo drugo po redu javno slušanje povodom izmene ustava i ustavnih amandmana. Kad pričamo o tim prelaznim merilima, jedno od prelaznih merila je nezavisnost pravosuđa. Da bi ostvarili nezavisnost pravosuđa, kažu, uslov je da izmenimo ustavni okvir. Mi nismo, da kažem, ispunili to merilo. Međutim, da li je samo izmena ustava nešto što utiče na percepciju nezavisnosti pravosuđa ili u ovom slučaju, ja bih rekla, samostalnosti tužilaštva? Pitanje kome treba nezavisnost pravosuđa, ja bih odgovorila nezavisnost pravosuđa i pre svega samostalnosti tužilaštva i efikasnog tužilaštva treba pre svega građani. A da bi građani dobili to i ostvarili, organi, pre svega državni organi, tu mislim na javno tužilaštvo, znači moraju da imaju određene atribute i mogu i moraju da imaju mogućnost da svoj posao rade nezavisno, bez pritisaka što spolja, a pogotovo što pritisaka iznutra u okviru same javno tužilačke organizacije. Iz tog razloga Udruženje javnih tužilaca već 20 godina se bavi borbom za pre svega uspostavljanje okvira koji će omogućiti tužilaštvu da na jedan pre svega i efikasan i odgovoran način i pravovremen način reaguje i stvori, ako ništa drugo, percepciju nezavisnosti u svom radu, a da ne postoji percepcija da je pre svega rad tužilaštva duboko politizovan i da isključivo na rad tužilaštva utiče izvršna i zakonodavna vlast. Uostalom, to je jedan od razloga zašto smo i krenuli izmenu Ustava. Konstatovana je, da kažem, već nastupila posljedica, a to je da postoji politizacija pravosuđa, pa sad treba da utičemo na depolitizaciju pravosuđa kako bi došli do tog jednog ideala. Ja bih sad već rekla da je to ideal nezavisnosti svih nas koji se bavimo ovim poslom, a ta depolitizacija bi podrazumevala isključivanje pre svega politike pri konstituisanju sudskih i tužilačkih organa. Sve to nekako deluje previše stručno, previše opširno, prevedeno na narodski jezik, nezavisnost tužilaštva, a mi se borimo pre svega da tužilaštvo dobije jedan atribut nezavisnosti, ne u meri kao sud, jer je to prosto i nelogično, to nigde u svetu i ne postoji ta jedna vrsta nezavisnosti. Mi smo to nazvali funkcionalnom nezavisnošću, a to je da pre svega javni tužilac ima mogućnost bez straha, bez pritiska, da čim uoči i dođe do njega glas, on recimo u nekim koruptivnim krivičnim delima, pre svega visoke korupcije, da on krene u proveru i da to, znači da ta provera ima s kime da radi, to pre svega mislim na policiju, a to podrazume opet pa jednu operativnu nezavisnost policije, da dođemo do nekog krajnjeg rezultata, a to je zaista da država počne efikasno da se bori protiv korupcije. To je i prepoznato u procesu pridruživanja i imate u ostalom svi, znači, posljednji izveštaj o napretku Republike Srbije se isključivo bave aspektom nezavisnosti tužilaštva i njihovom i mogućnošću i ošte načinom koji se bori protiv organizovanog kriminala i korupcije. Ja bih stala ovde u ovom momentu da ne bi previše širila priču, jer mislim, čini mi se da možemo za početak da završimo na ovom delu. Hvala, Lidija. Na tragu ovoga o čemu je Lidija govorila, ja bih postavila pitanje Marini kako sudstvo zapravo, odnosno sudije, poimaju nezavisnost i kako ta nezavisnost zapravo omogućava građanima pristup pravdi. Pa ovako, dobar dan svima. Ja sam član upravnog odbora društva sudija. Inače sam sudija Prvog osnovnog suda u Beogradu u krivičnom odeljenju. Što se tiče ove teze kako sudije poimaju nezavisnost, pa sudije poimaju nezavisnost suda, odnosno njih kao personifikacije suda, onako kako je to proklamovano u Ustavu.
Ustav, šta je sad ta nezavisnost? Nezavisnost je jedan princip koji praktično sprečava uticaj ove druge dve grane vlasti, to su zakonodavna izvršna, na sudsku vlast. A sve to u cilju da bi ona mogla da postupa u interesu građana. To je jedan univerzalni princip koji u principu je sadržan u svim međunarodnim dokumentima i u svim pozitivnim zakonodavstvima širom sveta. Garancije nezavisnosti suda su sadržane u Ustavu Republike Srbije i one se sastoje u tome da su sudovi najpre samostalni i nezavisni u vršenju svoje vlasti, da sude na osnovu zakona i drugih opštih akata. Sudske odluke su obavezne za sve i ne mogu biti predmet van sudske kontrole. Šta znači? Može sudsku odluku da preispituje, znači samo sud, i to onaj koji je nadležan u jednom zakonom propisanom postupku. Sa druge strane, Ustav obezbeđuje da sudijska funkcija bude stalna, tako da je sudija koji postupa, znači u svom radu samostalan i negde počinje samo Ustavu i zakonu. S tim u vezi sudija ne može biti pozvan na odgovornost, znači za mišljenje svoje, niti za način na koji glasa u pogledu u određenom predmetu. Tako. Osim ako se radi o krivičnom delu. Znači, to krivično delo je krivično delo kršenja zakona od strane sudije. Ustav takođe garantuje da je sudijska funkcija nespojiva, znači sa bilo kojim političkim delovanjem, sa nekim privatnim interesima i privatnim poslovima, i to takođe zakon pripisuje detaljno na koji način se to uspostavlja. Jedna od najvažnijih tih garancija je postupak sam imenovanja i napredovanja sudije, znači koji obezbeđuje da sa sudiju bude izabrano lice koje ispunjava uslove, a to su da bude stručan, da bude osposobljen i da bude dostojan vršenja te funkcije. E sad, šta za građane znači ta nezavisnost sudstva u stvari? To je jedna garancija da će svaki građanin ostvariti svoja prava i imati prava. Marinu smo privremeno izgubili, nadam se da ćemo... Jel me čujete sada? Ja se prekinam. Sad se čujemo. Izvinjam se. Znači, to je negde u okviru prava na pravično suđenje, znači Evropske konvencije, koje garantuje da će svako imati pravo na suđenje pred nezavisnim i nepristrasnim sudom. E sad, što kaže Lidija, ja bih se sad tu takođe zaustavila, zato što mislim da za građane taj pristup pravdi negde značajniji, ta nezavisnost sudstva je neka abstraktna kategorija za konkretno građana. Njima je zanimljivije oko tog pristupa pravo, recimo, na pravično suđenje, suđenje u razumnom roku, recimo, za pravo na besplatnu pravnu pomoć, za neke druge, neposredno imali smo prošle godine u ovoj koroni, za neposredno prisustvovanje sudskom postupku, gde smo morali da vagamo između toga da li je, recimo, pravo na taj pristup sudu, u kojoj meri je u korelaciji nekoj sa tim da li bi mogli da obezbedimo, jer ne možemo da obezbedimo zbog epidemiološke situacije da svaki, recimo, pritvorenik bude na suđenju, pa smo sprovodili preko daljinskog, ajde, tako da kažemo, ovo se zove suđenje, jer ipak je to pravo da što kraće traje pritvor i da se niko ne bude lišen slobode duže nego što je neophodno za vođenje krivičnog postupka, negde u toj meri prilagođeno. To su, znači, šta je suština? Suština je da je nezavisnost suda, odnosno sudija, u stvari u interesu građana, kao što je rekla koleginica iz tužilaštva, jer samo nezavisan sud je sud koji je sposoban da građanima pruži zaštitu kad im bude zatrebalo. Hvala, Marina. Ja ću se sad istovremeno vratiti na pojedno potpitanje za vas dve pre nego što dam reč Nemanji, a to je... Kako vi vidite, odnosno odakle najčešće dolaze pritisci na pravosuđe gde mi zapravo vidimo da možda nije u potpunosti nezavisno, odnosno da nismo dostigli taj standard nezavisnosti? Možda prvo Marina, pa Lidija, kratko. Evo, ja mogu kratko. Pa ovako, što se tiče javnog mnjenja građana, imali smo mi neku tu funkcionalizu pravosuđa. Znači, 83% građana smatra da uticaj na nezavisnost potiče od politike, odnosno od političara. Ja lično verujem da ne postoji sudija u Srbiji koga je neki političar zvao i rekao treba da doneseš takvu i takvu odluku.
to je znači sad neko javno mnjenje, aj tako da kažem, koje se stvara kad se kaže uticaj politički ostalo. Znači, taj uticaj može biti direktan i indirektan. Suštinski to izgleda ovako. Znači, prvo ono što bih ja prepoznala kao neki uticaj je to što se uticaj na sudije vrši kroz medije. Mediji, znači, šta rade? Oni izveštavaju samo inicijativno ili tako što prenose određena zapažanja, tako da kažem, predstavnika izvršne vlasti. I to rade sa nedovoljnim poznavanjem pravne tehnologije, pravne terminologije, sa cijelim postupkom, zakonom, kako je koji postupak ustrojen i tako dalje. I onda to stvara neka nerealna očekivanja kod građana. Kada naravno se to ne završi time, odnosno odlukom koju mediji stvore na taj način, onda normalno se sumnja u nezavisnost suda. S druge strane, postoji takozvana autocenzura. Šta za to znači? Sudija unapred pretpostavlja kakva bi odluka trebalo da bude doneta, znači u odnosu na kakav je interes određenih centara moći, znači, a to je zato što je sudija živ čovjek, pa sluša vesti i čita novine i vidi kako su ti spoljašnji uticaji. To su sad, moram da kažem, da stvarno mislim da su to je mali procenat, znači, zaista takvih situacija, ali to je dovoljno da građani stvore, kažem, neki takav utisak. U principu svako je nezadovoljan, jer u svakom postupku mi imamo neke suprotstavljene strane. Da li je to građanski postupak, da imamo tužbu, pa imamo tužioca i tuženog, ili je to neki krivični postupak, da imamo javnog tužioca, znači nekog okrivljenog. I lako je da se opravda to time što, sudija nije nezavisan, nije nepristrasan, pa da je donio takvu odluku. Mislim da s jedne strane, znači, treba da se poveća ta neka pravna kultura. Evo, ovaj projekat ceo je u tom smjeru i tom cilju napravljen, pa građanima sad malo pojašnjaju su pojedini instituti i ono što se tiče pravosuđa, što sve deluje ovako. A s druge strane, mi smo recimo kao društvo sudija dostavili pre par mjeseci raznim medijskim kućama i novinarima spisak članova koji su na raspolaganju praktično odgovore na sva pitanja koje se tiču određenih instituta, pojmova vezanih za zakon, vezanih za sam postupak, kako bi što tačnije izveštavali vezano za, znači, neke sudske postupke koje su u interesu javnosti. Svakako, znači, najpre mislim da mediji moraju da se izdrže od komentarisanja kako toka sudskog postupka, tako i posle pravosnovnih sudskih odluka. Jer se to komentariše bez nekog uvida u ceo postupak. Znači, obično znate i sami kako izgleda. Neko izađe posle nekog suđenja ispred zgrade suda, održi konferenciju za štampu, kaže on svoj subjektivni utisak kako mu je delovalo suđenje. Mislim da PR službe sudova trebaju više da reaguju u tom cilju. A s druge strane, znači, treba izveštavati na takav objektivan način da bi građani bili upoznati sa svim relevantnim činjenicama o kojima oni imaju legitiman interes. Znači, postoje predmeti za koje stvarno postoji legitiman interes javnosti. Što se tiče ove autocenzure, to moram da kažem da sama ta nezavisnost i samo to, ta stručnost, osposobljenost i dostojnost i ono što ga garantuje Ustav, znači, nije ništa bez ličnog integriteta sudije. Znači, sudija mora da bude neko koji je s jedne strane organizovan, da kažem, da je principijalan, spreman da donese odluku, znači da on ima svoje lična svojstva takva da vrši taj poziv časno, a ovi kriterijumi koji su u Ustavu treba da budu korektni, ne tako da ih nazovem. Hvala, Marina. Kada je u pitanju tužilaštvo, Lidija, kako se percipiraju pritisci koji utiču direktno na manjak, nedostatak nezavisnosti, odnosno samostalnosti u vašem radu? Samo uključite mikrofon. Je tužno što u pitanju, moram priznati da je situacija malo drugačija, imajući u vidu sve ono što se dešavalo, pa ajde ako ništa drugo zadnjih 15 godina i načina
na koji pre svega javno tužilaštvo je bilo otvoreno prema javnosti ili što bi reklo neotvoreno ili manje transparentno ili zatvoreno za javnost. Pa onda u tom smislu ja onda to se nadovezuje na činjenicu da ja moram da se složim sa koleginicom da ispadne da je glavni izvor pritiska da su mediji, iako bi to negde doneklo trebalo, je dosta nelogično, jer ako pričamo da treba depolitizovati pravosuđe, ispadne da bi političari ti bili koji treba da vrše najviši pritisak. Međutim, ja sad u ovom momentu mogu da kažem da to čak i više i nisu na taj način direktni pritisci od strane izvršne i zakonodavne vlasti, već su oni kanalisali kroz medije i određene vrste medija i nažalost stanja u medijima. To može i ne mora da bude odlučujući, da kažem, hajde kažem, vid pritiska na tužilaštvo. Ja bih više izdvojila u ovom momentu u kontekstu priče nezavisnosti pravosuđa, tužilaštva pre svega, ja bih pre svega izdvojila pritisak iznutra. A taj pritisak iznutra podrazumeva način i organizaciju javne tužilačke organizacije, strogo hijerarhijski ustrojene, i to je po meni najveći problem pre svega srpskog tužilaštva, hijerarhija i pritisak koji dolazi iznutra. Koleginica Marina je lepo pomenula pitanje ličnog i profesionalnog integriteta. Ja smatram, s obzirom da je taj pritisak iznutra, pre svega preko javnih tužioca koji se biraju u Narodnoj skupštini, znači ne može, javni tužilac ne može da bude izabran niti šef, kao i vrhovni šef. Republički tužilac, tako i svi ostali javni tužioci na teritoriji Srbije, se biraju na predlog vlade Narodnoj skupštini i očigledno je taj neki uticaj politike na šefove tužilaštva. Bi u tom smislu mislim da je tu najveći uticaj i najveći pritisak. Gde bi vama zakonski okvir, pre svega zakon o javnom tužilaštvu, trebao da pruži dovoljno mehanizama da se vi kao pojedinačni zamjenik javnog tužioca izborite sa tim pritiskom iznutra. Međutim, došlo je do te autocenzure nakon 2010. godine. Ja se ne slažem. Ja smatram da kolege treba pre svega da pokažu svojim ličnim primjerom pre svega profesionalnu hrabrost i ličnu hrabrost i da se odupru tim pritiscima, jer mehanizmi da se odupru to pritiskom iznutra postoji. I to je po meni u ovom momentu najveći problem kad je u pitanju javno-tužilačka organizacija. Hvala, Lidija. Dakle, složit ćemo se, odnosno obe se slažete da postoje i pritisci iznutra koji najčešće proističu ili iz postojećih rešenja iz pravnog okvira ili zbog neprimene postojećih mehanizama koji postoje u pravnom okviru, ali i od strane, dakle, ti pritisci koji dolaze s polja od strane medija ili posredno kroz medije od strane drugih grana vlasti. Precizirat ću moju misao. Znači, pritisak medija je očigledno najviše, na njega najviše reaguju pre svega hijerarhijski najviše tužioci u Republici Srbiji. Znači, očigledno taj pritisak javnosti, pritisak medija, pritisak izjava određenih političara, očigledno njih najviše tiče. Jer pre svega njihova profesionalna karijera isključivo zavisi od toga na koji način će političari njih da percipiraju. To jest, evo sad da imate u ovom momentu, imate u trenutku konkursa za izbor republičkog javnog tužioca, imate krajem godine bliže se konkurs za većinu javnih tužilaca na teritoriji Srbije i oni sad već sad razmišljaju na koji način će to da izgleda. Imate u ovom momentu se sprovodi konkurs za apelacijne tužioce na teritoriji Srbije, vi imate situaciju da sva četiri apelacijna tužilaštva imate vršioce funkcije i čak što više od jedne trećine javno tužilačke organizacije u statusu vršioca funkcije ili rukovodioca javnih tužilaca. I vi u ovom momentu oni samo šta rade i gledaju, oni usluškuju šta će da se desi sa njihovom, pre svega profesionalnom karijerom. Kad na taj način razmišljate, onda vi možete kroz unutrašnju organizaciju i zakonski okvir da vršite pritisak pre svega na zamenike i prilikom odlučivanja politike krivičnog progona. Mislim da je to jako bitno
istaći, a pogotovo imajući u vidu da mi to sve povezujemo sa onim što je tema i pravimo uzročno-posledičnu vezu sa borbom protiv korupcije. Hvala Lidija, i mislim da je to odličan i uvod u ovo što planiram da postavim kao pitanje Nemanji. A to je, dakle, slažemo se da je nezavisnost pravosuđa jedan od uslova za borbu protiv korupcije. Gde se najviše vidi manjak te nezavisnosti u pogledu institucionalne borbe protiv korupcije? Hvala, pozdrav od mene svima. Pa, gde se vidi manjak? Vidi se ono što nama najviše nedostaje, šta mi primećujemo da fali našem pravnom sistemu, institucionalnom sistemu za borbu protiv korupcije, jeste pre svega nedovoljna proaktivnost na strani tužilaštava, koja imaju zakonsku ulogu da pokreću, vode krivične postupke. Korupcija je krivično delo, dakle ne može se uopšte kazniti bilo ko za koruptivno krivično delo ako ili sam tužilac ne započne taj postupak ili se neko tužilaštvo obrati krivičnom prijavom. I sada imamo gomilu nekih situacija koje su ne samo skrivene neke korupcije, dakle o kojoj nema saznanja, o kojoj svedoci ne žele da govore, boje se da prijave i tome slično, već imamo mnoge slučajeve javno iznetih sumnji u to da je došlo do korupcije, pa čak i situacije kada pojedini mediji objave vrlo ozbiljne priče potkrepljene dokazima, potencijalnim dokazima za krivični postupak ili u najmanju ruku stvarima koje bi trebalo ispitati u krivičnom postupku, a da se to ne dešava. I onda u javnosti ostaje predstava da li je istinita ili ne, da ne postoji volja da se korupcija goni i da ne postoji dovoljan nivo samostalnosti onih koji treba da odluče o tome hoće li biti preduzeto gonjenje, jer stvara se utisak da tužilaštvo neće pokrenuti krivični postupak u nekom takvom predmetu pre nego što dobije na prećutan ili ne znam kakav drugi način saglasnost, signal da neki slučaj može da se vodi. A kada ste govorili prethodno o nezavisnosti, obe uvodničarke su govorile o nekim ustavnim aranžmanima. Ja moram da kažem samo jednu stvar koja je veoma bitna. Mi smo mogli da čujemo tokom ovih prethodnih godina i meseci kad je govoreno o tome da se preduzima ustavna reforma, mogli smo da čujemo ljude, recimo iz Ministarstva pravde, koji su govorili ako se kojim slučajem sudstvo i tužilaštvo učine, ustroje tako da tu glavnu reč vode su ljudi koji su izabrali sami sudije i tužioci, da će se onda javiti opasnost da oni neće da će biti previše blagonakloni prema svojim kolegama, da neće kažnjavati one koji, da neće pozivati na odgovornost one koji ne rade dobro taj posao i tako dalje. Da će se drugim rečima stvoriti neki zatvoreni krug ljudi koji brine samo o sopstvenim interesima i da je zato bolje da u izboru sudija i tužilaca i u ocenama njihovog napredovanja učestvuju neki ljudi koje bira Narodna skupština. E vidite, ja ne mislim da je tako. Ja prepoznajem u potpunosti sve te bojazni da neki zatvoreni krug ljudi će možda stati na stranu svojim kolegama i kada to možda ne treba, ali mislim da bi čak i takvo rešenje i takva jedna situacija bila daleko bolja od one gde će politički moćnici odlučivati o tome ko treba da bude izabran ili da napreduje ili da bude razrešen od sudija i tužilaca. Jer to se pokazalo, nažalost, i u praksi pre 10 godina kao daleko veća opasnost. E sad, naravno, pitanje nezavisnosti, kao što je jedan od ovde ljudi koji nas prate postavio pitanje,
pitanje nezavisnosti je, se ne može odvojiti od pitanja odgovornosti. I tu je upravo, na pravosuđu, na samim sudijama i tužiocima, da dokažu da oni mogu da urade taj posao i da ne treba da prizivaju javnost, građane nezadovoljne i u krajnjoj liniji političare da uređuju stvari unutar njihovih kuća. Ako mogu još jedan komentar na medije i pritisak koji dolazi od njih, pa dolazi od njih zato što, naravno, aj sad na stranu tabloidi ili plaćene kampanje ili ciljane političke kampanje koje idu preko medija, ali veliki deo nezadovoljstva radom tužilaca, radom sudija koji se može pročitati u mediji, nije nužno zlonameran, već proističe zaista iz prepoznavanja toga da neke stvari nisu rešene kako treba. A zašto ljudi to misle? Pa zato što nemaju potpune informacije. A zašto nemaju potpune informacije? Pa zato što tužilaštva i sudovi ne izlaze sa potpunim informacijama. Znači, vi ne znate na kraju, vi kad vidite da je neki, ne znam, silovatelj ili korupcionaš oslobođen, vi vidite samo da je takva odluka i imate mržnju, odijum javnosti prema pravosuđu, ali ne vidite šta je sve tome prethodilo, zašto je do toga došlo. Znači, mora, kao što ljudi dobijaju informacije o nekim policijskim akcijama, o onom prvom koraku kada se otkrije neko krivično delo, potencijalno krivično delo, je ta isti nivo informacija i to na uporediv način moraju da dobiju i na kraju kada se vidi šta je bio ishod cele priče. Evo tu, pošto već prelazimo polako i na ovaj drugi deo diskusije, to je upravo uloga pravosuđa u borbi protiv korupcije. Ti si pomenuo sada neke stvari koje fale, koje mi ne vidimo kada je u pitanju ta institucionalna borba protiv korupcije. Šta prema vama treba pravosuđe da preduzme da bude efikasnije u procesuiranju krivičnih dela sa elementima korupcije? Pa mi smo baš nedavno objavili jednu studiju koja se bavi baš tim problemom i tu smo istakli nekoliko pitanja koje se tiču i same organizacije pravosuđa, ali i recimo zakonskih ovlašćenja. To je više vezano, moram reći, za tužilaštvo. Evo, recimo, imamo tužilaštvo za organizovani kriminal, 4 viša javna tužilaštva koje su zadužena za otkrivanje, gonjenje korupcije, a imamo istovremeno situaciju gde neka koruptivna krivična dela uopšte nisu obuhvaćena njihovim nadležnostima. Recimo, krivična dela koje se tiču ilegalnog finansiranja političkih stranaka ili lažiranja onih izveštaja o imovini i prihodima funkcionera. Znači, paradoks. A onda istovremeno imamo ta ista javna tužilaštva koje bi trebalo da se bave korupcijom, složenim slučajevima, koji se bave i gomilom nekih krivičnih dela koje apsolutno nemaju nikakve veze sa korupcijom, neke vrste privrednog kriminala, neko od tih krivičnih dela nisu čak ni velikog značaja. Ili recimo, imate vrlo često priču o tome da li ima rezultata u borbi protiv korupcije na visokom nivou i onda se gledaju rezultati tužilaštva za organizovani kriminal i posle one presude do kojih dolazi pred posebnim odeljenjem Višeg suda u Beogradu. A onda imate istovremeno u zakonu paradoks da tužilaštvo za organizovani kriminal uopšte ne bi bilo zaduženo za slučajeve korupcije ako bi se gonili, jel da, protiv nekih od najviših državnih funkcionera poput recimo narodnih poslanika ili predsednika Republike. Dakle, gomila tih sitnijih ili krupnijih nedostataka u pravnom i institucionalnom sistemu koji bi sve i da postoji potpuno nezavisno pravosuđe i tužilaštvo i sudovi koji bi predstavljali ozbiljnu prepreku za gonjenje korupcije. I onda jedna stvar koju smo takođe nedavno pokrenuli, sadašnji broj ljudi koji se bave unutar recimo tužilaštava korupcijom je određen prema nekim podacima, prema nekim pokazateljima broja slučajeva u prethodnom periodu, prethodnim ranijim godinama. Međutim, nama je glavni problem sa korupcijom to što se
goni daleko manji broj slučajeva nego što ih ima u stvarnosti. Pa ako je tako, onda bi država koja planira, koja želi da je borba protiv korupcije bude prioritet, odredila te kadrovske kapacitete prema cilju da se otkrije daleko veći broj slučajeva korupcije, da tužioci budu proaktivniji, a ne da drži taj broj na nekom nivou koji je vezan za daleko skromnije neke ciljeve i željene rezultate. Ima još dosta stvari, ali evo, nabacio sam nekoliko tema, verujem da će i koleginici imati komentar. U tom smeru ja bih dala reč Lidi. Zapravo možete i da odgovorite na neke od ovih predloga koje je Nemanja predložio, ali zapravo ono što nas interesuje jeste dakle, zašto je malo slučajeva visoke korupcije koje završi podignutom optužnicom, koje su to prepreke sa kojima se tužilaštvo suočava? Ja sam sticam okolnosti imala priliku da pročitam istraživanje koje je Nemanja pomenuo, tako što više učestvovala sam kao u panelu prilikom, da kažem, predstavljanja istraživanja, da kažem, takozvano gonjenje visoke korupcije. Očigledno da se mi tu sad ne razlikujemo, to jest naš zakonodavni okvir ne prepoznaje tu taj pojam visoke korupcije na način kako to definiše Transparentno Srbije, i to je sad nešto o čemu mi možemo teoretski da raspravljamo možda neki drugi put. Međutim, ono što je percepcija građana u pogledu, znači, borbe protiv visoke korupcije, ono što bi ja rekla da je osnovni problem u celoj priči jeste odnos tužilaštva i policije. Zašto? Zato što vi imate situaciju mimo izostajanja proaktivnog pristupa tužioca, gde se apsolutno slažem sa Nemanjom da tužioci moraju da pokažu proaktivan pristup koliko do njih dođe informacije, na ovaj ili onaj način. Ta informacija ne mora da dolazi samo putem medija od strane istraživačkih novinara. Ta informacija dolazi od građana. Te informacije dolaze od razno raznih organizacija civilnog društva koji se bave, znači, ozbiljnim temama. Vi imate sad situaciju, isto je jako aktuelna tema zaštite životne sredine, gde su mnoge organizacije obraćaju tužilaštvu na tu temu. Međutim, tužilaštvo još uvijek nikako da izađe iz tog nekog, ja bih rekla, okvira svesti kancelarijskog načina razmišljanja. I da dobar deo informacije insistira da se pribavlja od Ministarstva unutrašnjih poslova i preko Ministarstva unutrašnjih poslova, što zaista za masu predmeta, koje pre svega se odnose na korupciju, nije nužno da ide preko Ministarstva unutrašnjih poslova. A onda imate situaciju ukoliko je taj predmet posebno osetljiv za koje je eventualno zainteresovana bilo koja stranačka politička opcija, vi imate opstrukciju procesa prikupljanja dokaza u takvim predmetima upravo od strane policije. I taj deo, ali tu naravno ja tražim, ne vidim samo njihovu odgovornost, vidim i odgovornost postupajućeg tužioca. Jer ako je tužilac taj koji rukovodi tim takozvanim predistražnim postupkom, nađi način da sprečeš tu opstrukciju ako hoćeš zaista da radiš predmet. Znači, to je ono što zaista ja moram da istaknem, da tužioci moraju da krenu, da počnu da rade svoj posao i da natiraju policiju da radi svoj posao. Da, kad vi počnete i dobijete informaciju o povodom nekog slučaja, sa 3-4 godine zakašnjenja, nakon ne znam koliko urgencija, vi već imate problem pravovremenosti postupanja tužilaštva povodom određenih stvari, pogotovo kad je korupcija u pitanju. Bilo koje krivično delo, pričam sad generalno. Zašto? Zato što je masa tih dokaza u papirima i se papiri sklanjaju. Vi čekate da vam neko veštači, vi imate u posebnim odeljenjima za borbu protiv korupcije, nemate te takozvane forenzičare, finansijske forenzičare koji bi pomogli tužiocima da lakše razumevaju određene, da kažem, pojmovi vezano za politiku. To imaju u organizovanom kriminalu, imaju dva posebna odeljenja, Novi Sad i Beograd. Ali svejedno njihova praktična vrednost za sada još uvek nije postignuta.
Ja zaista moram da priznam i ovaj put da kažem da podržavam inicijativu koja je transparentnost uputila u pogledu i koja je upućena svim bitnijim faktorima u Republici Srbije od Ministarstva pravde, Republičkog tužioca, tužioca za organizovan kriminal i Državno veće tužilaca, gde zaista treba da se radi na resursima, pre svega tužilaštva, ukoliko želi da se ozbiljno bori protiv korupcije. A kad je u pitanju nedostacije u zakonodavnom okviru, a mi jednostavno stručna javnost se ne sluša prilikom izrade zakona. Znači, kad je bio u toku izrade zakona organizacije izmena zakona organizacije nadležnosti državnih organa za borbu protiv organizovanog kriminala, korupcije, terorizma, znači, vi ste imali situaciju da određena strukovna udruženja uopšte nisu zvata na rasprave, jer, Bože moj, u tom momentu nije bilo poželjno da se čuje kritika. Upozoravali smo na posljedice lošeg zakonodavnog rešenja i evo čuli smo od Nemanje sada imate određene nelogičnosti povodom tog pitanja. Pojedina krivična dela iz posebnih zakona koje imaju sve atribute da su koruptivna krivična dela uopšte nisu u nadležnosti tih takozvanih koruptivnih tužilaštva. I još jedan najveći paradoks zakonodavne činjenice jeste, primjera radi poreska utaja. Poreska utaja uopšte nije u nadležnosti koruptivnih odeljenja, što pri višem tužilaštvu u Beogradu, tako ni tužilaštvo za organizovan kriminal. Znači, mi se konstantno vrtimo u krug. Znači, barem mi koji se bavimo time na jedan stručan način, vrtimo se da struka konstantno ima svoje predloge, konstruktivne predloge koje mi smatramo da bi zaista, ukoliko se želi iskreno da se bori protiv korupcije, bi trebali da se prihvate, ako ništa drugo da raspravljamo na stručnim skupovima. Međutim, vi imate da u određenom momentu se određena rešenja donose ad hoc, situacijeno, u zavisnosti od pritiska koji je u jednom momentu u javnosti pre svega izvršena, opravdano i neopravdano. I ja moram da negde kažem da zaista tužilaštvo je samo krivo. To je takva percepcija javnosti u pogledu rada tužilaštva i njene efikasnosti ili borbe protiv korupcije, jer ako pogledate recimo i godišnji izveštaj o radu Republičkog tužilaštva konkretno za 2020. godinu, vidite da je tužilaštvo radilo u desetine hiljada predmeta. Znači, ne možete kažete da se ne radi, radi se. Samo što je jednostavno ono što je visoka korupcija, što je nešto što je javno zainteresovano, vi vidite da imate faktički uslov. Hvala, Lidija. To je prilično dosta razloga zašto se u javnosti ne vidi da tužilaštvo nešto radi ili zapravo zašto se ne podižu optužnice za ove neke visoke slučajeve korupcije. A među ovim slučajevima koji zapravo dođu na sud, Marina, kako vi posmatrate vezano za te predmete sa elementima korupcije, koji su najčešće izazovi u rešavanju ovih predmeta? Pa evo, najpre Lidija je fantastično to identifikovala u jednom delu izlaganja. Znači, ja smatram da je najčešći problem, prvo je stvar toga što sud, po ponovimo, i građanima bilo jasno, ne može da postupa bez nekog zahteva. Taj zahtev je optužni akt tužilaštva. Znači, sud ne može ništa dok tužilaštvo ne pokrene postupak. Postupci često pokriču neblagovremeno. Znači, posle proteka vremena od samog izvršenja krivičnog dela, znači i to sad samo po sebi dovodi do toga da se materijalni pismeni dokazi unište, sakriju, nisu dostupni, a ostajemo na iskazima nekih svedoka koji samim tim su neprecizni ili su nepouzdani, jer sam protek vremena, sećanje, kako da vam kažem, stvar jedna koja je varljiva, te sud ne može da donese odluku na osnovu dokaza koji nisu takvog kvaliteta da na nesumnjiv način, odnosno van svake razumne sumnje, ukazuju da ima dovoljno dokaza da je izvršeno krivično delo upravo onako kako je to optužnim aktom stavljeno na teret. Znači, s jedne strane dokazuju, znači, ta optužnica ili optužni predlog, u zavisnosti koje je krivično delo, znači, mora da bude dovoljno kvalitetno sastavljena i s druge strane da pruži dovoljno dokaza kako bi sud mogao da donese odluku kako je tužilaštvo tražilo. U svim drugim slučajima, znači zato što je to osnovni princip nekog krivičnog zakonodavstva, sud mora okrivljenog da oslobodi od optužbe.
otud nezadovoljstvo javnosti, ali tako da kažem, sud može da samo na osnovu, odlučuje samo na osnovu onoga što mu je predočeno. A kažem, kao ne samo za krivična dela korupcije, znači tako i za krivična dela sva druga, znači ja mislim da je neblagovremenost. Znači sama činjenica da se postupci kasno pokreću, neraskidivo nekako vezana sa nedostatkom dokaza. Jer kad se fiksiraju dokazi na vreme, to je stvar policije, odmah da kažem, policija fiksira dokaze najčešće, naravno inicijativu tužilaštva, onda postupak ide u nekom pravcu u kom tužilac, ajde da kažem, usmerava sud tim dokaznim predlozima. To je to što se tiče tih problema s kojima se sud, kažem, suočava, ne samo u ovom slučaju. Ono što je Lidija isto tako lepo primetila, ta visoka korupcija, mi nemamo nekih predmeta u praksi. Evo ja mogu da kažem danas, objavila sam presudu, pa smijem da kažem, ja sam danas objavila presudu za poresku utaju u osnovnom sudu, znači krivično delo iz 2005. godine. Šta mislite da postoji u tom predmetu nakon 16 godina? I koji su to dokazi, i koji je kvalitet tih dokaza, i koliko to može postupak je pokrenut, znači počeo 2014. Hvala Marina. Mislim da smo sada dobili jednu sliku o tome sa kakvim problemima se suočavamo u pogledu gonjenja korupcije, ne samo visokih slučajeva, nego generalno predmeta sa elementima korupcije. A imamo dosta pitanja već, pa bih ja zapravo, i vidim da je dosta njih vezano za predstojeće izmene Ustava u delu koje se odnosi na pravosuđe, pa ću ja nekako probati da ih spojim u jedno, pročitaću ih sva, pa onda da vidimo ko bi želeo da da odgovor na to pitanje. Dakle, u kontekstu planiranih izmena Ustava u oblasti pravosuđa, da li je u planu izmena postupka izbora sudija i javnih tužilaca na funkciju? To je jedno pitanje vezano za Ustav. Drugo pitanje je, ovdje konkretno piše za Marinu, šta će biti sa sudijskim pomoćnicima koji su položili ispit za sudije, a nisu na pravosudnoj akademiji, imajući u vidu izmene Ustava? I treće pitanje, mislim da sam vidjela još jedno pitanje vezano za Ustav. Ne, dobro, ovo je već nešto drugo. Znači, to su otprilike dva pitanja za Ustav. Možda na prvo da odgovori Lidija, a na drugo Marina. Što se tiče dalje plana izmjena postupka izbora sudije i javnih tužilaca, ako je sudeći po zadnjoj verziji ustavnih amandmana koje smo imali prilike da raspravljamo, u toku je, da kažemo, planirana je izmena izbora pre svega, da kažem, javnih tužilaca, to je šefova sudova i tužilaca. To je da se postupak izmesti iz Skupštine u pravosudna tela. Jako je teško sad pričati o izmeni Ustava iz jednog prostog razloga što mi faktički tekst izmene ustavnih amandmana formalno nemamo. Mislim, to je ono što mi konstantno pričamo i na ovim javnim slušanjima smo čuli da mi sve to što smo radili, raspravljali, četiri verzije ustavnih amandmana, ideja je da se izbor, znači predsjednika sudova i javnih tužilaca, sem ja mislim republičkog javnog tužioca ili tako neko, ako se bude tako zvao vrhovnog javnog tužioca i predsjednika vrhovnog suda Srbije, zvaće se, ako se bude zvao Vrhovni sud Srbije, da ostane u Skupštini, a sve ostalo bi bilo faktički izmešteno iz Skupštine. Ono što je promenjeno jeste i menja se sastav veća, pa se na neki zaobilazan način menja. Ovde ima jedno, po meni, odlično pitanje koje se nadovezuje na ovo. Koliko nezavisnost pravosuđa zavisi od povećanja odgovornosti svih nosilaca pravosuđa. Ja želim da iskoristim ovu priliku i da kažem da ja sam veliki pobornik uspostavljanja nezavisnosti tužilaca upravo da bi se uspostavila odgovornost za obavljanje svoje funkcije. Možda jedan dobar deo, možda se moje kolege ne bi ni složile sa mnom, jer vi ukoliko uspostavite nezavisnost u postupanju, samim tim ide i odgovornost. I ja se zalažem za to.
da nosioci pravosudnih funkcija, pre svega mislim na tužioce, počne da snose odgovornost za svoj rad. Ovako, postoji fenomenalan izgovor samostalnosti tužilaštva, fenomenalan izgovor u vidu ustrojstva javnog tužilaštva i samostalnosti, da vi morate da slušate nekoga od ozgu koji vam nešto kaže i vi onda uvijek kažete, pa dobro šta, ja sam uradio nešto po naređenju. E pa ne, ne moj stav je da u principu ta nezavisnost treba da se uspostavi upravo zarad odgovornosti. Jer onda biste i tekako bili zainteresovani da vaš rad kao tužioca, pre svega mislim na za krivično gonjenje, bude što brži, što kvalitetniji i da, što bi rekla Marina, nemate predmet da ste počeli da radite 2014. godine, a radi izvršenja iz 2005. a presuđenje je 2021. godine. Tako da, i bilo je pitanje jedno koje mi nije jasno, ne znam koja bi to bila verzija kontrolisane nezavisnosti pravosuđa. I stoji činjenica, slažem se, kogod je postavio to pitanje, da danas neretko postoji zloupotreba nezavisnosti pravosuđa i tu mislim, pre svega pričamo o nosiocima pravosudne funkcije, da negde, kažem, to negde predstavlja fenomenalan izgovor, ali ne znam na koji način bi izgledala kontrolisanost nezavisnosti. Taj deo mi nije jasno. Možda Nemanja zna. Evo, Nemanja nešto hoće da doda. Mislim, ne znam što je čovjek htio da predloži, ali mislim, imamo neke stvari koje bi mogle da se urade, a koje sada nemamo. Recimo, kada se pogleda rešavanje DVT i Državnog veća tužilaca i Visokog saveta sudstva u predmetima gde je bila osporena kako beše stručnost i šta se još dostojnost, je li tako, nosilaca pravosudnih funkcija. Vi sad tu možete da vidite neke informacije, ali nema čak ni u nekoj anonimizovanoj formi, nemamo na raspolaganju opis slučaja, pa da vidimo da li su Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca postupali jednako u jednakim situacijama kada je bilo nekakvog spora te vrste. Znači, neka vrsta mogućnosti uvida javnosti u kvalitet vršenja te uloge od strane pravosudnih saveta, to je ono što nam nedostaje. Možda bi to pomoglo, znači nije, ne znam, kažem opet da li je gledalac mislio na takav neki sistem ili na nešto drugo, ali dakle, moramo da imamo, mora da postoji naravno makar transparentnost kada je transparentnost u povećanom obimu kada je i nezavisnost podignuta na neki viši nivo. Eto, to je jedna od mogućnosti. Evo, ja bih tu dodala samo da nema veće kontrole od kontrole same struke i juče je profesorka Hasan Begović imala odličnu jednu komparaciju na javnom slušanju povodom izmena Ustava, a to je da ne moraju sva tela da imaju demokratski legitimitet. Nekad je važnije da imaju stručni legitimitet i to je najčešće slučaj sa pravosudnim savetima i da iz tog razloga je apsolutno neophodno da se isključe sve vrste političkog uticaja, uključujući i to da neke od članova i dalje bira Narodna skupština. Ali da se vratimo na ova rešenja Ustava koja još uvek građani nisu imali priliku da vide, budući da postoji jako malo informacija vezano za predstojeće izmene Ustava. I na ovo pitanje šta se dešava sa sudijskim pomoćnicima koji su položili ispit za sudije, ukoliko se desi, odnosno nisu na pravosudnoj akademiji, ukoliko se desi da pravosudna akademija postane ustavna kategorija. Hoćete ja? Može, može. Evo ovako, samo nakratko da se osvrnem na ono prethodno što su pričale kolege. Znači ovako, upravo to, kroz stručnost, osposobljenost, dovoljnost, znači smatra se da je sudija, opriču sa aspekta sudije, osposobljen, znači onda ako je izabran na sudijsku funkciju. Stručnost se proverava kroz neke kriterijume, vrednovanje, mi svi podležemo nekom ocenjivanju rada od strane
komisije Visokog saveta sudstva, a što se tiče dostojnosti, to svako za sebe, tako da vam kažem. Svako je dužan da čuva svoj ugled, naravno lični i neki ugled svoje funkcije, znači na koji je izabran, jer ipak je predstavnik ove države i tu je ispred suda, odnosno ispred naroda, jer odluke donosimo u ime naroda, te svako treba donese doprinos. Evo ja sad, pošto kažem, pretpostavljam gledaju građani, ja se recimo trudim da u svakom slučaju, kao i svi, sve moje kolege, održimo u skladu sa etičkim kodeksom, znači to neko dostojnost, na primjer, ne psujem u saobraćaju koliko sam ranije psovala dok nisam izabrana za sudijsku funkciju. Što se tiče odgovornosti, ona mora da bude, nužno je povezana, znači, sa ovom nezavisnošću. Ona je korelat, praktično stoji na suprotnoj strani i u svakom slučaju, znači, treba da bude. Ne bih sad, ne znam na što je Nemanja tačno mislio, kad je rekao da građani treba da imaju uvid u kvalitet. Pitanje je, znači, sa ovako našim nekim opskurnim, ajde tako da kažem, otvaranjem pravosuđa ka javnosti, koliko je građanin sposoban da uvidi koliko je, evo pričam samo za sudije, recimo stručan ili donosi odluke. Jer, kažem, po prirodi stvari uvijek je neko nezadovoljan. Pa naravno će reći da neko nije stručan ako nije donio odluku onako kako je njemu odgovarao. Što se tiče ovih ustavnih upravo promjena, i to je vezano za ovo pitanje, što se tiče Pravosudne akademije, mogu da kažem samo da ako bude takva izmjena usvojena, šta će biti posljedica? Posljedica će biti da niko neće moći bude izabran za sudiju ako nije završio Pravosudnu akademiju. Evo ja ću da kažem, opet se vratim na neki ličan primjer. Znači ja sam stekao uslov za izbor za sudiju 2009. godine pre nego što je usvojen zakon o Pravosudnoj akademiji. Ja sam 2018. godine recimo polagala ispit za sudiju gde sam polagala neki odgovor, neka pitanja, neki razgovor i tako dalje, da bih ja bila izjednačena sa polaznicima Pravosudne akademije. Znači, da su me vratili, pravo da vam kažem, na fakultet da polažem još neki ispit jer nije bio predviđen. E, takav je zakon, znači takav je bio zakon o Pravosudnoj akademiji, takav je bio naš zakon o sudijama i sutra će takav biti ustav. Ako se usvoje ovi amandmani, tako da niko ko nije završio akademiju neće moći da bude izabran za sudiju. Što se tiče, šta je bilo sljedeće pitanje vezano za... Mislim da ste odgovorili na sva pitanja koje smo za sada postavili, ali imamo još tri pitanja koliko ja vidim ovdje. Zašto sud u najvećem broju krivičnih predmeta više priklanja pažnju i vjerodostojnost dokazima tužilaštva? Zar se na taj način odbrana i tužilaštvo ne stavljaju na ravnopravan položaj? Marina, hoćete opet vi... Pošto sam ja iz suda, ja da kažem. Pa ne mogu da kažem. Znate kako, tužilaštvo inicira postupak. I u tom inicijalnom aktu, to je neka optužnica ili optužni prijedlog, predlaže dokaze koje će se izvesti tokom postupka. Tako da je na njima inicijativa. Jel? I sud odlučuje, znači pribavlja mišljenje suprotne strane, odbrana, branilac ili samo okrivljeni, kažu saglasni smo da se izvedu ti dokazi i predlože eventualno još neke druge dokaze. Znači sam postupak je tako da tužilaštvo prezentuje dokaze sudu, a odbrana dopunjava, kako da kažem, da bi oni svoju tezu, sad je to ravnopravno, nije to tako tek kao što deluje. Samo kažem, pošto je inicijalni akt taj u kome su sadržani dokazi tužilaštva i tako počinje postupak, vjerojatno taj utisak koji se stvara. Možda bi ja mogla da dodam samo rečenicu dve na tu temu. Prosto to što je koleginica napomenula. Znači, javno tužilaštvo je državni organ koje je zaduženo za gonjenje učinilaca krivičnih dela. Da bi vi to mogli da uradite, vi morate da prikupite određene dokaze. Znači, to vam je, što bi rekli, osnovni zadatak. Teret dokazivanja pred sudom je na tužilaštvu. A da li će sud da prihvati dokaze koje tužilaštvo prezentuje, je stvar stvarno suda. A druga stranka u postupku, tu mislim odbranu, ima sve mehanizme i sve mogućnosti da osporava dokaze koje tužilaštvo predočava sudu. Ali, kažem, krajnja odluka jeste na sudu. Ja nisam stekla utisak da sud po svaku cenu prihvata kao verodostojne dokaze koje tužilaštvo pribavlja. Stoji činjenica ukoliko je te dokaze tužilaštvo pribavljaju, pogotovo sa policijom u nekim, da kažemo, postupcima i da kažem procesnim radnjama koje same po sebi zakon prepoznaje kao verodostojne,
pa mislim nema potrebe da budu postavljene od strane suda. Ali čak i takve radnje imaju mogućnost da budu preispitivane od strane odbrane i da o tom preispitivanju sud odlučuje. Tako da ja zaista ne bih rekla da negde u nekom momentu je druga strana u postupku stavljena u neravnopravnom položaju. Čak što više, kad dođemo do suda, veća odgovornost i, da kažem, veći zadatak ima tužilaštvo, jer ono je dužno da dokaže to što tvrdi da je neko izvršilac krivičnog dela. Nemanja, jesi hteo nešto da dodaš ili... Hteo sam ovaj, vidio sam ovde na Facebooku da je valjda ovaj čovjek što je postavio prvo pitanje ovaj, vezano za tu nezavisnu kontrolu nezavisnosti. Kaže, mislio sam na neku transparentnu i javnu nezavisnu komisiju gde će i sami građani Srbije moći da vide predmete uloženih žalbi na rad pravosudnih organa, to je tužioca ili sudija. Da li je to moguće? Evo, meni je ova ideja zanimljiva, ovaj, samo naravno pitanje je, ovaj, postoji nešto slično, to Jovana sigurno ovaj, zna kad je reč o policiji, pa tu postoji mogućnost da postoje neka tela gde učestvuju i građani ovaj, gde može da se prate, mogu da se prate pritužbe na rad policije. Ali sad konkretan predlog ovaj, gledalca, ne znam da li bi mogao da se realizuje, verovatno bi, ovaj, samo ako to telo ne bi imalo nikakva izvršna ovlašćenja, već da praktično služi kao neka vrsta nezavisne provere, nezavisnog uvida u to kako postupaju VSS i DVT u ovim predmetima. A samo sudiji Marini da repliciram oko toga šta bi to ljudi trebalo da znaju. Znači, ako recimo ovaj, neki postupak traje izuzetno dugo, pa primjera radi sudija, veoma često odlaže, i sad ljudi naravno da sumnjaju da, u nekim situacijama da bi to moglo da bude skopčano i sa koruptivnim interesima ili sa nečim drugim, onda ovaj, bi bilo dobro ovaj, da se vidi šta je, jel da, tim povodom Visoki savjet sudstva utvrđivao, kako je došao do zaključka da je sudija ipak u potpunosti ispravno postupao. Takve neke stvari. Dakle, mislim da naravno u nekim predmetima je potrebno da i ljudi koji čitaju imaju visoki nivo stručnosti da bi mogli da utvrde da li je postupanje bilo pravilno, ali ponekada to možda i nije baš nužno. Dakle, potreban je veći nivo detalja o tome kako se došlo do određene odluke, naravno bez imena samog sudije. Nije to nešto što bi nužno trebalo znati. Evo, pre nego što dam priliku Marini da replicira na ovo, imamo jedno pitanje koje možda može da se poveže upravo sa time koji podaci su javni i kako se to predstavlja. Dakle, koliko otvoreni podaci o predmetima, javna sudska praksa i javna analiza rada pravosuđa može da pomogne u nezavisnosti i oceni rada pravosuđa. Pa onda možda sad u odgovoru možete i da... E pa taman, upravo sam htjela na to da se nastane. Znači ovako, prvo, suđenja su javna. Razumete, javnost se suđenje isključuje samo u zakonom propisanom postupku na predlog stranaka i tako dalje, kad to zahtevaju neki opšti interesi bezbednosti, morala, maloletnih učesnika i tako dalje. Tako da svako može da učestvuje u sudskom postupku i ovo što Nemanja kaže, da dođe na suđenje da vidi šta radi taj sudija na tom suđenju i zašto je to tako. Takođe, odluke se objavljuju isto tako. Sad, što se tiče kontrole kvaliteta, je upravo to je jedna od ustavnih garancija. Mi smo skoro imali, ja sad moram to da pomenem, ta kontrola kvaliteta. Znači, kvalitet sudskih odluka može da se preispituje samo u zakonom predviđenom postupku. Mi smo skoro imali, znači, jedno udruženje, ajde tako da kažem, koje se bavi istraživačkim novinarstvom, koje ja verujem da je iz nekih, preću reći, da ne kažem da je eto, slučajno se to tako dogodilo, da ne koristi nešto drugo, znači dalo sebi za pravo da u okviru jednog projekta ocenjuje sudije. To je bukvalno bilo sa sve zastavicama, ima jedan negativan, dva negativna i tako dalje, gde su sami proglašavali da su odluke zakonite, nezakonite. Znači, odluke prolaze neku kontrolu drugostepenu, to je putem prava na redovni pravni lek, to je u žalbenom postupku, i nakon toga po vanrednom pravnom leku, znači u kasacionom sudu.
Na primjer, ako u kasacionom sudu se utvrdi da učinjena povreda zakona u korist okrivljenog, znači to može samo se konstatuje, ne može postupak da se vrati i tako dalje. To ne znači da su sudije kršile zakon, to ne znači da je neko, niti se implicira da su radili nešto. One su imale neko mišljenje na koje ne mogu biti, za koje ne mogu biti odgovorne na drugi način, osim kroz kontrolu sudske odluke. I to je upravo neki korektiv koji Ustav i zakon propisuju da bi se donala najbolja moguća odluka. U najvećoj meri štiti prava i interese građana. Znači, u svakom postupku, da li je to građanski, da li je to krivični postupak. E sad, vi imate, recimo, kod drugostepenog suda, što kažete, imate sajt apelacijnog suda, da imate svaki postupak i svaku odluku koja je doneta, kako izgleda anonimizovano, naravno, u skladu sa zakonom zaštite podataka o ličnosti, šta se dogodilo, koje su dao razloge za svoju odluku. I ja stvarno mislim da je to potpuno dovoljno kako bi javnost bila upoznata, znači, sa radom suda i toga čime se sud rukovodio. Ja sam opet, kao što sam malo pre rekla, ja mislim da osnovni sudovi ovi da se vode, sudovi u prvom stepenu da se vode ovi predmeti za koje je javnost zainteresovana, da kažem tako medijski, da portparoli sudova moraju više da učestvuju u tom smislu, pa sad umjesto branilaca ili umjesto punomoćnika da oni daju neka objašnjenja u emisijama, da li je to jutarnji program ili su neke vesti ili bilo što se toga tiče, da bi bilo to objektivno obrazloženo, a u skladu sa zakonom. Ja bih samo napomenula nešto, nadovezala se na ono što je Nemanja pročitao, da kažem, preciziranje onog pitanja kontrolisane nezavisnosti pravosuđa. Mislim da je to jedna ideja koja se stvorila u toku javnih rasprava na izmenu ustavnih amandmana, pa se sećam da su na slušanja, nažalost, postojala jedna zloupotreba od strane Ministarstva pravde, nažalost pozivani su porodice oštećenih u nekim predmetima, krivičnim predmetima, gde je javnost pre svega bila nezadovoljna što radom tužilaštva, što radom suda, i to je trebao da bude način da bi se iskristalisala tako jedna komisija gde bi određene sudske odluke prolazile kroz proveru rada te komisije. Naravno, stručna javnost na tu temu, mi smo se izjasnili da je to taj deo potpuno neprihvatljiv. Ja konkretno kao tužilac apsolutno nemam nikakav problem da određeni akti, tužilački akti, pre svega optužnica koja je stupila na snagu, što kaže koleginice, suđenja su javna, da oni kao takvi budu dostupni javnosti i da oni mogu da se vidi. Vi ste imali sad u situaciji ovog suđenja pred posebno odeljenje za organizovani kriminal, bila je dostupna, došli su do optužnice u predmetu Jovanjice, ako se ja dobro sećam. Tako da javnost može da pročita. Da li postoji, da li mogu da se razumeju svi aspekti optužnice, to je sad opet na pitanju javnosti, ja ne vidim ništa i smatram da treba da postoji pre svega veća otvorenost što suda, što tužilaštva. Mislim da je sud tu otišao korak dalje. Jer zaista smatram da recimo internet prezentacija apelacionog suda u Beogradu, pogotovo Vrhovnog kasacionog suda, zaista pruža dovoljno podataka o sudskoj praksi, o analizi rada pravosuđa. Ja moram priznati da kao tužilac na sajtu Vrhovnog kasacionog suda mnoge stvari nalazim, gde se vidi šta se sve radi na ujednačavanju tog problematičnog dela, a to je neujednačena sudska praksa. Nažalost, mi imamo situaciju dva pravnika, pet različitih pravnih mišljenja, tu mislim i na javne tužioce, i to zaista predstavlja jako veliki problem, pogotovo kad treba javnosti da objasnite zašto ne postoje odluke, da kažem da su u tom nekom smislu ujednačene, da u jednom predmetu imate odluku tužilaštva na jedan način, a u drugom predmetu da je slično činjenično stanje drugo. I to zaista mora da postoji ta odgovornost tužilaštva da objasni javnosti zašto je to tako bilo. Ono momenta kad se povučete, vi ostavljate mogućnost spekulacijama i naravno, znači, da ljudi koji ne znaju, koji se ne bave time, imaju mogućnost da kreiraju percepciju. Tako da što se toga tiče, u svakom slučaju može da se razmišlja o mehanizmu
da određeni podaci o predmetima koji se rade kad su u određenoj fazi, kad su već u ostalom i dostupni javnosti, ne postoji razlog da ne budu, da se ne otvore, samo treba, kažemo, organizacijom to smisliti i treba da postoji dobra volja. Jer kad nešto otvorite za javnost, to je naravno podložno određenoj vrsti kritike, a čini mi se da ipak postoji izbjegavanje tužilaštva i suda da bude po tim nekim, pre svega, kritičkim okom javnosti, a ono je tako i ovako izloženo već kritici. Pa onda bolje daj materijal da će se videti, jer će se među onima koji to čitati bit će i ljudi koji nešto razumeju. A vi možete to da pojasnite. Nemanja, hteo si da dodaš nešto? Pa da, mislim da je bitno. Naravno, podrazumeva se to uopšte, to je van svakog pitanja, da bi morale da budu presude javno dostupne, pa i optužnice, po mom mišljenju, nema razloga da ne budu i da bi to trebalo da se objavljuje bez, naravno, onih ličnih detalja, a ne objavljuje se uvek. Ali ja nisam pričao o tom, mislim, ne znam da li gledalac to ima u vidu ili nešto drugo. Ja sam govorio o tome da postoji potreba za većom javnošću podataka o odlučivanju povodom moguće odgovornosti sudija i tužilaca. Dakle, ono što dospe do VSS i do Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca, gde se iznose neki razlozi gde se osporava rad nosilaca pravosudnih funkcija. Primjera radi, imali smo svojevremeno i znamo da i pre VSS i DVT te stvari dođu do predsjednika suda, jel da, odnosno do šefova javnih tužilaštava, ali imali smo svojevremeno primjer jednog čoveka koji se nama obraćao i gde je imao situaciju da njegova izjava sa suđenja ne bude uneta verno u zapisnik. Gde po njegovim rečima je sudija namerno menjao reči, da li on tamo bio okrivljen ili svedok, mislim da je bio svedok u zapisniku, kako bi, jel da se stvorila slika da stvari stoje nekako drugačije nego što su stvarno stajali. E sad, kad imate takve predmete, ta presuda će biti, je možda potvrđena, možda nije, ne govorimo o tome, ne govorimo o tom aspektu kvaliteta rada, već o nečemu što predstavlja drugi vid kršenja pravila postupanja i čini mi se da i taj deo priče je otvoren i vidljiv samo onima koji su bili na suđenju i gledali to uživo, ali nije vidljiv nikom drugom. A trebalo bi da bude, trebalo bi da, po mom mišljenju, javnost ima određeni uvid u to na koji način se u pravosudnim savetima razrešavaju takve neke dileme i mislim da bi to na kraju krajeva vrlo pomoglo i jačanju poverenja između građana i pravosuđa, a i da bi posredno pomoglo i ostvarivanju nezavisnosti. Marina, hoćete nešto dodati? Ja bih, evo, samo kratko. E sad ovako, tu znači, mora vrlo dosta mnogo da se vodi račun o tome. Naprimjer, eto, taj građanin koji se obratio i tako dalje, to je vid pritiska na nezavisnost. Znači, u zapisnik se unosi ono što sud smatra relevantnim za rješavanje predmeta postupka, je li tako? Znači, ukratko ima propisano tačno u sudskom poslovniku kako se vodi zapisnik. Neretko se svaki od sudija susreće s tim, znači, odmah zatim prva, da kažem, stepenica nakon toga je zahtjev za izuzeće sudije zato što ne postupa kako neko stranaka misli da treba da postupa i o tome odlučuje predsjednik suda i sad u zavisnosti čije se izuzeće traži. Ja koliko znam, ti disciplinski postupci koji su pred tužilaštvo i koji su pred Visokim savjetom sudstva također su otvoreni za javnost. Znači, postoje transkripti sa tih sednica, može da se prisustvuje svemu tome. E sad, vidite, to je sad već neki pritisak koji nemaju druge grane vlasti. Znači, ja ne mogu, zašto mislim da to sam Visoki savet sudstva, pričat ću samo za sudstvo, je taj koji će da kontroliše. Znači, imate institut izuzeća, imate disciplinsku odgovornost sudije i to znači postoje mehanizmi koji
jednostavno pružaju neku sigurnost da će sudija da postupa zakonito i pravilno. Ja ne mogu da pitam poslanika, recimo, za koga sam glasala, zašto je taj, prvo ne mogu pitam uopšte zašto je to taj poslanik izabran sa liste te i te, niti ono što priča u skupštini ne mogu da kontrolišem, ne mogu, niti ministar za ono što radi. A zašto bi onda građanin mogao da za svaku stvar sudija... Treba i ministra. Treba i ministra. Nije, kažem, treba, ali to nije situacija, niti da li postoji to. Mi možemo kao javnost o tome da pričamo, isto kao što javnost ima pravo. Znači, ja svoje mišljenje obrazlažem kroz sudsku odluku. Ta sudska odluka podleže kontroli. Ta ista stranka može u žalbi da napiše, nije uneto u zapisnik sa glavnog pretresa ili sa ročišta za glavnu raspravu, to i to i tako dalje. I to će sud nadležan, znači u ustavom i zakonom propisanom postupku da ispituje. Lidija? Ja mislim da je to dovoljno. Ja moram da priznam da se ne slažem ovdje sa koleginicom i nije malo loše i da, da postoji i različitih stavova. Naravno. Pre svega, znači, ovaj deo oko unošenja u zapisnik. Ja zaista ne znam kada će više organizacija da se reši kao što je tužilaštvo za organizovan kriminal, znači da se apsolutno snimaju suđenja i da se rade transkripti, onda zaista ne bi imali uopšte pitanje toga na koji način će sudije da unosi, a verujte mi, jako je veliki problem. Ja to kao tužilac vidim u suđenjima gde se sudija interpretira, znači ne samo stranke, ne samo znači okrivljenog svedoka oštećene, nego i odbrane i tužioca. Ja zaista smatram da to pitanje treba da se reši organizaciono i da sve sudnice treba da budu tehnički, a pogotovo panični postupci. Znači to je jako velik problem. Znači, da ne bi, znači, razmišljaju šta je ko nije rekao, šta sam mislio, znači postoji, snima se to apsolutno više u ovim uslovima, nije toliko skupo da se izvede. Znači, ja to ne vidim kao neki pretrani problem i ne vidim kao neku vrstu pritiska. Stoji činjenica da i kod javnih tužilaca postoji mogućnost, mehanizmi, ukoliko vi svoj posao ne radite kako treba, da podnesete pritužbu, disciplinski postupak. Ono što je za, recimo, javne tužioce jako bitno, u izveštaju radu DVT-a koji je dostupan na sajtu DVT-a, vi imate, recimo, praksu disciplinskog tužioca državnog veća tužilaca. Pa možete da vidite primere kojom vrstom ponašanja se bavio disciplinski tužilac pri državnom veću tužilaca, pa imate primjera radi, znači, ne upravlja se sredstvima na odgovarajući način. Ili je kolega našao za shodno nezadovoljan odlukom suda, znači da uđe u kabinet kod sudije i da se ljuti i da preti, znači zašto je tako. Mislim, svega ima. I zato postoje ti mehanizmi i oni treba da budu transparentni, da ljudi znaju da se rade. Ja mogu da vam kažem, recimo, primjer udruženja tužilaca, mi imamo etički savjet i mogu da vam kažem da se dosta građana obraća udruženju tužilaca sa primjerima kolega za koje smatraju da se u postupku, da kažem, i u kontaktu sa njima ne ponašaju na odgovarajući način i ti ne rade svoj posao onako kako bi to trebalo. Tako da i mi smo neka vrsta filtera, ne znam da li je tako, to situacija u društvu sudija, ali kod nas je tako i zaista imamo veliki broj podnesaka koji mi posleđujemo što javnim tužiocima koji predstavljaju neku vrstu pritužbe ili samom disciplinskom tužiocu, pa u krajnjem slučaju ne kreše, jer mi zaista se zalažemo da treba da postoji odgovornost u radu. Kratko, Nemanja, pošto imamo još jako malo vremena i bar još jedno pitanje. Evo, vrlo kratko, ja sam par minuta utrošio na nešto što delimično već postoji. Evo, sad sam bio na sajtu BSS, postoje neke odluke, tako da sledeći put ću bolje da ih proučim, odluke disciplinskih organa, ali imamo jednu vrlo bitnu oblast, nismo pomenuli, gde postoji problem. Sporazum. Sporazumi o priznanju krivice. Znači, ništa. Ajde recite, jel imamo ikakav podatak o tome, zaključi se sporazum, znamo da se sporazumeli, nemamo pojma šta su, na čemu je ta nagodba u stvari zasnovana, nemamo onaj nivo informacija koji bismo imali da je krivično delo korupcije gonjeno onako kako to redovno biva. Evo, ispravite me, jel... Ja to vidim kao problem, a imamo pojavu
sve češću da se statistika upravo u krivičnim delima korupcije silno popravlja, a na sve na osnovu sporazuma o priznanju krivice. Ima i nekih slučajeva koji su bili medijski eksponirani, sad neću da pominjem pojedinačno, koji su završeni sporazumom o priznanju krivice, gde je percepcija javnosti bila da postoji odgovornost znatno većeg broja ljudi, nekih javnih službenika i funkcionera, a kažnjen je samo jedan, i to iz nižih ešalona vlasti. Pa je stvoren utisak, jel da tu taj slučaj nije namerno ispitan do kraja, upravo usled političkih pritisaka. E sad, koji je to nivo javnosti koji bi bilo realno tražiti kad je reč o takvim sporazumima? Šta tu možemo da uradimo? Izvini, Jovana, ne znam da li ima vremena, ali mislim da je bitno pitanje. Evo, ja ću na brzinu da kažem i da prepustim potpuno Lidiji, pošto to vrlo malo se tiče suda, znači to je cijela jedna nova emisija, odnosno tema, a sve ostalo je na tužilaštu, pa ne bih dalje. Ja moram priznati da nisam pobornik toliko procenta sklopljenih sporazuma o priznanju krivičnog dela. Ja sam se tim pitanjem bavila i u nekim stručnim radovima. Najveći problem, to je upravo što i Nemanja pomenuo, jeste odsustvo transparentnosti. To je nemogućnosti znači, da javno sazna šta je prethodilo i šta je dovelo do toga da se sklopi sporazum i u kom momentu ste vi uopšte presekli utvrđivanje činjeničnog stanja. A to je ono što je najbitnije. A kod koruptivnih krivičnih dela vi ste presekli postupak potencijalne finansijske istrage i oduzimanje imovine proistekli iz krivičnog dela. Znači, to pričam kod ozbiljnih predmeta. Što vi kažete, obično je, da kažem, to su neki, ajde, da upotrebite i za sitnije ribe u tim nekim ozbiljnijim predmetima. Pri tome, to dejstvo sporazuma o priznanju krivičnog dela ima samo između tužilaštva i tog okrivljenog koji je on sklopio. Znači, on ima dejstvo takozvano inter partes. A vi imate situaciju da ti sporazumi, oni ne mogu da se koriste u toku postupka. Može se konstatuje, znači, oni koji nisu sklopili sporazum, konstatuje se njegovo postojanje, međutim, sve dalje od toga, to apsolutno za dalje utvrđivanje postupka nije bitno. I vi imate čak i situaciju koja se dešava u stvarnosti, a to je da obično oni koji ostanu u postupku dođu do pravosnažno oslobađajuće presude, a oni koji su pristali negde u nekom momentu na sporazum, apsolutno ispadne da su prošli ko bosi po trnju i vodnim se da su osuđivani. Međutim, to je fenomenalan statistički podatak. Statistika je čudo i vi sa statističkim podacima možete da manipulišete kako hoćete. Pa sad recimo imate prošle godine 28 osuđujućih presuda za, ne znam, koruptivno odeljenju i svi 28 su sporazumi koje je sud prihvatio. Znači, što kaže Marina, nema tu nešto preterano sud izbora, jel se u to ne dira. Zašto, da kažemo, okrivljeni pristaju da sklope sporazum? Pa obično je tu, znači, zbog manje kazne, zaprećene kazne, znači tu se negde pregovara oko toga, a i obično se tužilaštvo ne zalazi dalje u utvrđivanje nečega što bi po meni trebalo da se radi. Tako da, zaista smatram, veliki pritisak je bio na tužilaštvo da počne da primenjuje sporazume, pa je sad ta praksa zaživela, a o oportunitetu tek neću da pričam, jer što bi rekla Marina, o oportunitetu možemo još tri online radionice da organizujemo, samo na primjenu oportuniteta, pogotovo kad su koruptivna krivična dela u pitanju. Hvala Lidija. Evo imamo još jedno pitanje, ne znam koliko je relevantno, ali da ga postavimo, pa se prijavite dobrovoljno za odgovor. Da li medijatori i medijacije mogu da doprinesu efikasnosti pravosuđa ako znamo da medijatori ne donose odluku, pa je samim tim mogućnost korupcije gotovo potpuno isključena? Zašto sudovi ne afirmišu više ovaj postup? Ajde, pošto je za sudove pitanje, ja ću da vam kažem, nema to mnogo veze sa temom korupcije. Izgubili smo Marinu. Ti
je, znači, medijacija. Može sada, Marina. Neki, izvinjam se, ovaj, na ovom prekidu. Kažem, to je vezano za građanski postupak, odmah da vam kažem. Medijacija, bez obzira koliko se sredstava ulaže i koliko se popularizuje, i uvek je u nekom tom planu upravo to kod pristupa pravdi sve ostalo. Znači, to je neki način da se spor reši mirnim putem i da se ne angažuje sud. Tu sam ja, moljam. Mogu da... Lično mislim da to kod nas nema, to je nešto u mentalitetu našeg naroda da voli da se sudi. I mislim da nije to, ovaj, dok se to dosta ne popularizuje i dok to jednostavno ljudima ne bude predočeno, da će mnogo jeftinije da prođu, da će im mnogo lakše biti, da neće morati da se izlaze u postupku koji je dugotrajan, kako god da se okrene. Ovaj, to jeste rješenje, ali ne za korupciju, naravno, to nema veze s krivičnim postupkom, to je nešto potpuno drugo. Hvala, Marina. Imamo još puno nekih sitnijih pitanja za koje molim građane da upute ista na našoj platformi Otvorena vrata pravosuđa, budući da smo sada pred kraj današnjih otvorenih vrata. Naredni četvrtak imamo događaj u isto vreme, na istom mestu, a tema će biti naknada štete u krivičnom postupku i imovinsko-pravni zahtev kod sporazuma o priznanju krivičnog dela, što smo danas delimično načeli. I naravno sve pozivam da čitate tekstove na blogu Otvorena vrata pravosuđa, budući da većinu nekih tema za koje smo videli da ima potpitanja su dakle, članovi naše koalicije i sudije, tužioci, advokati i pravnici i drugi aktivisti odgovarali već na neka od ovih pitanja. I ja bih za kraj htela samo svima vama da postavim jedno pitanje na koje želim jako kratak odgovor u vidu jedne reči, a to je kome treba nezavisno pravosuđe spremno da se bori protiv korupcije? Znači prvi. Ja želim da napravim jednu anegdotu. Danas me zvala jedna novinarka i ja sam rekla, imam danas online diskusiju na temu kome treba nezavisno pravosuđe. Ona kaže, pa nikom. Znači, ljudima ne odgovara nezavisno pravosuđe, ali to znači da bi negde nekom momentu došli udar zakona. Šalim se, naravno, čisto kao malo, ali negde kad pogledate, meni se čini da ni samo društvo u ovom momentu, a i sami ljudi koji rade u pravosuđu, nisu došli još do tog nekog sagledavanja i želje da zaista imate nezavisno pravosuđe, a i mi kolege da zaista budemo nezavisni, jer kažem, još jedan put ponavljam, negde donekle nam odgovara ova situacija da uvek ima neko drugi ko je kriv ako se nešto ne radi na način kako to treba. Marina? Ukratko, u više para reči neće biti, pa evo ovako, zavisi od rakusa, od ozgova nikom, od ozgova svakog. Ok, Nemanja? Kao što rekoše i koleginice, treba građanima još više nego ljudima u pravosuđu. I za građane je ovo posebno važno, posebno zbog toga što nam predstoje izmene Ustava u delu koji se odnosi na pravosuđe, koje će se upravo najviše ticati nezavisnosti pravosuđa, a građani će o tome odlučivati na referendumu. Hvala svima na još jednoj vrlo živoj diskusiji na današnju temu i gledamo se svakako u nekom drugom izdanju. Slušaoce i gledaoce svakako pozivam da nastave da prate rad Otvorenih vrata pravosuđa, najveću bazu informacija koju imamo vezano za pravosuđe u Srbiji. Hvala svima, prijatno. Hvala, prijatno.